Dobro večer, evo festival Spirit Pannonian, rakije uglavnom na njemu i da malo popričamo sa izlagačima na festivalu. Evo, polako se ljudi skupljaju, probaju, degustiraju, lepi, pametni ljudi, lep, pametan festival. Zavet je, evo, već su krenuli, ljudi se interesuju za rakije i ja bih na početku da probamo travaricu njihovu, nekako mi se to pije trenutno, iako sam tako je, ja sam ovaj deo rakije uglavnom koji voli klekovače travarice i taj deo, pa ćemo o tome malo. Travarica, sjajna rakija, 16 trava, osnova šljiva, jedna od najboljih travarica na tržištu. Ćemo ga samo travaricu opravo. To je to. Sjajno. Wow. Evo ga i Zoran. Pa ćemo malo o tome da popričamo. Da, evo tu se čuje, možda da staviš u nas. Dobro. Kako beše, 16 trava? 16 različitih trava, planinskih. Sjećam se često počinjali degustacije kod Zaveta. Tako je, travarica. I mene to poteče. Priče na malo. Jeste, znači počinjali smo degustacije u Zavet destileriji u njihovom podrumu, hladnjikav podrum, puno buradi okolo i prvu rakiju koju dobijete u tom podrumu je travarica i to stvarno budi topla sećanja. Meni je ovo, opet kažem, ponovit ću isto taj termin, jako topla rakija. Pre jela, posle jela, uvek prija i uvek vam daje neku toplinu, neki topao zagrljaj posle prvog ukusa. Trave nisu vulgarne, nijedna se previše ne ističe. Sve je sjajno ukomponovano i sve daje jednu sjajnu kompoziciju prave srpske travarice, jednog, da kažemo, kombinacija leka i rakije. Tako, to je rakija koja je najduže u principu našoj narodnoj medicini. Evo nekoliko samo reći sa Goranom. Mi smo veliki ljubitelji travarice. Znači, malo pre sam rekao, sećamo se degustacija u vašem podrumu među buradima i tako dalje. I prva rakija koja se dobije kod vas na degustaciji je travarica. Zašto na početku travarica? Ili zašto takav red? Zato što je to gorko piće, aperitivno i ono ide kod nas na početku. Ima 16 vrsta trava, podloga je šljiva i to nam je na neki način rakija dobrodošlice. Uz kafu, još ako nađemo veselu kafu, onda je to prava kombinacija. Jeste, sjajno. Odakle su trave? Kako se radi uopšte proces maceracije? O čemu se radi? Da, radi se hladna maceracija, trave su iz Srbije, sertifikovane, ono što mora da bude. Tako da tu ima, kažem, 16 trava, rakija je 3 godine stara, dobro ukomponovane, sve trave, nijedna ne oskače tu, izbalansirani i mirisi i ukusi. Jeste, sjajno. Evo, Vladane, tek je počeo festival. Kako te sviđa ovo sve ovde? Lepo. Nismo nikad bili u Novom Sadu, ovo je prvi put da izlažemo. Festival je onako mali, ali super. Da, ima neka super energija ovaj festival, onako, nema puno izlagača, ali svi su nekako prijatelji, dolazi neka fina ekipa. Jeste i ono što se vidi da su konzumenti mladi ljudi. Da. Obično ne bude tako, ali ovdje ja mislim da je prosek godine ispod 30, tako sam evo. Reci mi šta očekuješ ovako od festivala, s obzirom na tvoju destileriju? A nama je bitno da se novosađeni upoznaju sa rakijama pre svega. Prvi put izlažemo na tom tržištu, postojimo od skora. Za sad samo da vide ko smo, gde smo, da ne uđe malo onako nasleđe u glavu i to je dovoljno. Koja je ciljna grupa otprilike? Pa, sudeći po ovom festivalu, ipak mlađi ljudi, mlađi naraštaj. Definitivno. Ljudi koji se prvi put ili od skoro susreću sa rakijom, mislim da je tvoja rakija baš onako idealna da se krene sa rakijskim putovanjem.
Pa dobro, može da se kaže. Ajde, imamo to neko rakijsko putovanje kroz vreme, od 3 godina pa naviše, može da se vidi kako rakije stare, kako dobiju na kvalitetu. Onako, za neke početnike sasvim korektno za ulaz u taj rakijski svet. Jeste, ima trojka, petica, osmica i od skoro, je li tako, Dunja? Tako i Dunja. Dunja je takođe naša, opet od naših sorti, Leskovačka, Vranjska, isključivo to radimo, ali je definitivno i dalje pik na šljivama. Šljive su nama broj 1, i to pre svega nešto mlađe šljive, ove starije, kao i svi, nemamo nekim dovoljnim količinama, tako da radimo ograničene serije. Ali što se tiče 3 i 5 godina, to je već nije problem ni što se tiče količina, niti da se održi isti kvalitet u kontinuitetu. Sjajno, u 8:30 se družimo sa ovom destilerijom i probamo 3, 5 i 8 godina. Evo i štand BB Klekovače, sjajne destilerije iz Bajine Bašte. Evo je ovde i Jabuka, je li tako? Bili smo na promociji Jabuke u jednom klubu u Beogradu, je li tako? Jabuka si bila. Sjajan destilat. Klasična Klekovača, klasik, šljivovica, baština, možda i najbolja rakija, tako? 1858, stvarno jako dobra. Tu je Zlatna Dunja i bezbojne rakije, Kajsija, Vinjamovka, Dunja, Kupina i tako dalje. I evo nas stara pesma. Stara pesma. Hoćemo da pijemo 12-icu stara pesma, to bi baš popio sada, to je sjajna rakija. I koje je ovo drvo sada? Orah, sad je orah. Nije uspelo sa krastom, ali super i orah, jako lepo. Koji je otprilike ovo broj? Ovo je oko 400. Oko 400. Mi imamo 20 i nešto, tako da... Vi ste prvih 10. Da, prvih 10, da. Ja još uvijek nisam moj otvorio. Dobro, lepo si rekao na početku, nema novih rakija, ali tu su stare vrhunske. Starih ima i starih i starijih. Da. Znači, 7-ica, 12-ica, šta ljudi kažu? Kakva je 18-ica? Ili imate neke, da kažem, ili postoji feedback od tržišta? Postoji feedback, je fenomenalan. U principu, preko ceni i svemu, ljudi prepoznaju taj kvalitet. To je nešto više, odnosno ono što je dostupno na tržištu, tako da ima svoj smisao postojanja definitivno. Sjajno. Kako? Ajmo da posipamo 12-icu, ajmo, taman. Super. Čak samo da operemo u čašu. I da sipamo... Može, 12-icu. Evo, 12-ica, nju dugo nismo pili. Dugo je bila, jel tako, jedna od omiljenih rakije uglavnom. Evo je ponovo. Sjećam se njene promocije. Da, bili smo na promociji i 12-ice, 18-ice. Nadam se ste nešto od toga gledali, pročitali, ispratili na našim stranicama. Živjeli? Živjeli. To je to. To je to. Bajina Bašta, Tara, Drina, sve što treba. Sve je tu. Sjajan festival sa sjajnom energijom, opet ta energija obično. Pa da, ta urbana mladalačka energija, to je nešto što mi baštinimo, tako da evo i ove godine se trudimo da budemo u istom nivou, istom nekoj toj razini koja pokazuje zapravo malo neku mlađu generaciju, malo neke nove trendove i šta će se sve desiti sa scenom, ja se nadam, u budućnosti. Ja da sam mlad čovjek, ja bih volao da uđem u rakijski svet kroz Spirit Pannonion i ovako neki festival koji onako kombinuje malo i muziku i podkulturu i destilate. Tako je, žao mi što ove godine nemamo live muziku, ali zapravo pošto smo hteli da naš festival malo poraste, on smo ubacili veći broj izlagača, pa je muzika morala živa muzika je morala da ispadne, ali nadamo se sledeće godine će malo još biti još veće, jače, bolje, brže. Kombinacija rakija i džinova, tako? Jeste, džinovi moraju da budu sa jedne strane, opet kažem, ne možemo da izbjegnemo neke
neke koktele kao što su gin tonici i tako dalje, ali pošto je ovo pre svega spirit festival, mi uvek džinove od džin izlagača tražimo da oni ipak daju priliku posetiocima da probaju šotove, znači džin ono kao čist, jedan, drugi, treći varijantu i tako dalje. Tako da ostanemo u toj nekoj spirit priči i to je nešto što, ja kažem, koktele ne možemo da izbjegnemo i oni samo daju na značaj malo na popularnosti, ali opet ipak ovo je spirit festival i svi smo tu prvenstveno zbog osnovnog destilata kao tako, pa ćemo vidjeti gde idemo dalje. Uz ovake čaše može i da se tako oseti? Jeste, ove godine imamo malo bolje čaše, imamo malo olfaktorno bolje to sve leže, takođe imamo specijalne čaše za koktele, tako da mogu da se zamene na infokultu za koktelske čaše, tako da u suštini malo svake godine u svakom pogledu sve više napredujemo i tu neku priču sužavamo na ono što je potrebno. Jeste, to je očigledno. Šta Filipi, tako, ime iza Spirit Pannoniana voli da popije? Šta je njegov drink of choice? Možda neko ovako, ipak Pannonian, pa malo, ajde kažem, neku kajsiju dunju, ali lična preferenca šljiva, stara šljiva, najstarija šljiva koju nađem, ta će biti pobednik. To je najbolje. Hvala ti, Filipe, sjajno. Hvala vam.